Maskum Podcast predstavlja Blažotres. Vaš domaćin, prljavi inspektor Blaža. Maskum Podcast, nova epizoda, a danas naši specijalni gosti Nebojša Višković, Sport klub. Sjajno! Challenge, tražim challenge. I Gojko Andrijašević, Sport klub također. Zdravo, zdravo, zdravo. Tražim VAR. Imam prvo pitanje i mislim da sam ga smislio usput i samo da ga se setim. Wimbledon je prenosio i RTS i Sport klub. U čemu je štos? Jedni i drugi su kupili prava. Da, kada kupuješ prava prenosa, imaš terestrijalne i kablovske. I sada ti kao televizija možeš da kupiš oba, pa da onda radiš šta hoćeš, da li zadržiš sve za sebe da budeš ekskluzivac ili prodaš nekoj zemaljskoj televiziji, recimo RTS-u. E, tako da to je ta priča konkretno sa Wimbledonom. Sport klub je prodao prava RTS-u. Što se tiče Wimbledona, malo je komplikovanije, pošto je Eurosport generalno nosilac prava, pa je tu sada išlo onako još preko nekih kako se to kaže? Na Eurosportu bio prenos Wimbledona? Nije, mislim. Pre dve godine je bilo. Da, pre dve godine sada je bilo, nije, da. A sada nije. Ali kažem ti, to je generalno princip. Dakle, prodaju se, po dva osnova se prodaju prava i onda, ili kupiš samo jedno, kupiš samo za kabel, a onda ovi ostali kupe ostaje da se kupi za zemaljski. Da, znači ovo je bilo tenisko pitanje za Viškovića, sad za Gojka. Gojko, da li je RTS mogao isto da prenosi Euro 2021 u fudbalu? I zašto nije? Uporedu sa Sport klubom, znači. Koliko ja znam, nije, zato što su ovde, za razliku od ovog što Viško priča, prava jedinstvena bila. Znači, samo jedna televizija možda. Pa ne, kupi Sport klub, ali nije htio da proda RTS. Nije htio da proda RTS-u. RTS je, koliko ja znam, imam informacije, zvao, molio, kumio, čak su negde krenuli da najavljuju kako će oni prenositi polufinale i finale, međutim, nisu dobili ništa, naravno. Sad, zašto nisu dobili, ne bih ulazio u to, ali pretpostavljam da ja isto kad bih kupio Evropsko prvenstvo, bez obzira gde... Ne bih dao nikome. Ne bih dao nikome. Dobro. Evo, krenut ćemo sad od Viškovog finala, pa ćemo preći na tvoje i na celo prvenstvo. Viško, meni je ovaj Wimbledon isto bio jedan od najdražih, verovatno kao i tebi, a Roland Garros možda još žešći. Možeš da uporediš? Da, Roland Garros je bio zapravo Roland Garros je bio najvažniji turnir možda u istoriji tenisa, bukvalno, pošto je, znaš, to je kao da li će sada u stvari da Nadal ode na plus 3 ili će ovaj da se primakne na minus 1 Novak. Tako je. I zato je u stvari to toliko bio važan meč. I mislim, magnituda događaja je bila nenormalna. Sa moje lične strane, naravno, nisam bio tamo i onda... Nisi bio prvi? Nisam. Objasni slušalcima... Pa nemamo Roland Garros. Da, Maskom podcast, osim što nemate Roland Garros, ti si u onoj sobici s televizorom 56 ekran, je tako? Ne, to je 32, ja mislim. Pikseta i ti sad vidiš isto što i mi. Mi vidimo bolje u stvari na našim Smart TV-ima kod kući. Vidiš bolje, 100 puta vidiš bolje. Mi imamo te male... Znaš kada dolazi, kaže mi čovjek, bio sam u kladionici još dan dok sam posjećao kladionicu. I ja. Ne, sad ide samo online. I ja nešto sam rekao, i lik se okrene i kaže, e, tebe znam. Kaže, e, ajde kad sve što da te pitam, molim te, kako znaš one igrače, majke ti, ono, ko kad ima loptu, znaš, kao nisu tako mali to, znaš, a ovaj drugi pored kaže, pa, kako, pojavi mu se ime iznad igrača. Rekao, čekaj, misliš ko na FIFA, da, ono, pa kaže, da, 100%, imate neki software, ili tako to. Pa rekao, nemo, brate. Pa kaže, kako onda znaš stvarno? Ali jeste, stvarno se minijaturno je i nije lako. Futbol je stvarno, kad ti dođe ono neki... Pamti se po poziciji igrača na igra. Fizionomiji. I frizura. Tako je. Da, ima boja kože. Ja obično gledam da li ima brkove, pa po brkove. Da, pošto Gojka ima sokolo u oko. A ima i ono, Gojko, kad je ekipa puna crnaca. Mislim... Da. I onda stvarno... Znaš što da kažeš? Od afroamerikanaca. Ali nisu, nego ne budu... Šta ćeš kažeš, ako trče kenici, ja radim i atletiku, pa imaš svinjski nijaca, trnaca, naravno. Nisu afroamerikanci. Kako ih razlikuješ stvarno? Ne znam.
Kad je veliko prvenstvo, onda imaš dresove bare reprezentacije, pa znaš, a ovde se pojavi na mitingu njih 13 u trci na 3000 metara i svi imaju iste dresove, nekog sponzora, neke Lila. I svi su mršavi. A pritom imena su... Slična. Pa, recimo. Vrlo interesantno iskustvo. Ista je ćela. I interesantno pitanje kako ih razazneš, nemam pojma kako ih razaznem, ali ih na kraju ipak razaznem. To je ovo što priča Viško i futbolista, prilično može da bude komplikovan. E sad, mi smo navikli, radimo zaista mnogo i dugo, radimo i nas dvojica i pa čak i ovi naše mlađe kolege ušli su u fazu. Mnogo puta su me ljudi pitali to isto pitanje, kako razazneš igrače, kako znate ono kao u kom trenutku, i pogotovo kad im ispričamo da imamo ovo što si ti rekao, da imamo manji monitor s koga mi gledamo, s koga mi radimo, nego što običan gledalac kod kući ima veličinu televizora. Gojko, si ti potkačio na RTS-u, još bio Vladanko Stojković? Naravno, ja, Vladanko mi je mentor. Mentor, tako? Da. I kako je Vladanko prenosio? Pa, to su neka druga vremena. Kažemo samo za prenošenje i komentarice. Da, vidi ovako, znači, mene pitaju šta prenosiš večeras i tako dalje, ja, kažem, nameštaj, građevinski materijal, poruke i polne bolesti. Znači, to prenosim i ne piše prenosilac Gojko Andrijašević i Nebojša Višković, nego piše komentator. Znači, ništa Vladanko nije prenosio, osim meni neko znanje, naravno. Komentari su, dobro. I iskustvo. A što se tiče pitanja, Vladanko je bio jedan onako prilično živopisna pojava, vrlo jedan onako specifičan lik, i ja njih, celu tu generaciju, vrlo poštujem, jer su oni bili pioniri ovog posla. Ne bi ni nas danas bilo, nije bitno ko je kako radio. Njihova publika u to vreme nije bila toliko potkovana koliko je naša danas, ili koliko će da bude možda za ne znam, 15-20 godina. Danas klinci sve znaju i ti ne možeš da ih, tako je, da ih prevariš, ali u suštini ta generacija je radila u potpuno nekim drugačijim. A Gojko je bio i Milojko Pantić? Milojko Pantić je neka druga, bio i on, naravno, ja sam zapamtio i Nikitu i celu tu generaciju, pionirsku generaciju naših kolega, znači ljudi koji su se bavili prvi ovim poslom na teritoriji Jugoslavije. Nas je Miki Vujović, seća se Palme. Da, kako se ne sećam, to su bili prenosi. To su bili prenosi, oni u dva noće malo drugačiji prenosi. Miki Vujović koji govori ono, dođite, nećete se vratiti. Jeste. Kad je bilo bombardovanje. Tako, i kada vrti olovku, znaš, Tijanić. Čekaj, tu su bili sportski prenosi na Palmi, tako? Da, ja sam i radio čak. Pa Gojko i ja smo radili na Palmi i Vladanko. Ja sam zapravo Vladanko upoznao na Palmi. I onda su, zbog Vladanka, tada nije bilo onih komentatorskih kutija. I onda su tehničari na Palmi zbog Vladanka, zbog onda su napravili neko dugmence da može da se isključiš dok prođe taj dok prođe šlajm. Imaš ti sa Vladanko jednu divnu anegdotu. Radio se, igrao se, odnosno, to je bio neki, kako se zove, kup konfederacije, je li tako? Da. To je bila 97. godina, u stvari te godine Vladanko, nažalost, preminuo krajem, ali to je bila 97. godina, on je već bio onako pred kraj života i u suštini je radio, već je bio u penziji odavno, ali radio na Palmi zbog, eto, lekova i tako dalje. Tako je. Nebitno. Uglavnom, igrali su, to je bio taj kup konfederacije, igrali su Švedska i Brazil. A da. Već je smešno. Ne znam šta će biti. Ja sam radio prvu utakmicu, ne znam ko je igrao prvu, i sad sam ja tu završio, ostao sam, ne znam, pojmao sam nešto, čučorio sam sa nekom sekretaricom, ili tako. Uglavnom, javljaju se, zvone telefoni, i sad ova meni kaže, izvini, Vladanko, izgleda nešto rekao, ona se ne razume, naravno, ja oslušnem i shvatiš da je, naravno, prvi put u istoriji, ja mislim, ili drugi, nije bitno, ali su Brazilci igrali u zelenim, a Sveđani u žutim dresovima. I naravno, kada je ovaj navikao na oni Permutovo dresove, i sad i njemu neki tamo Šveđanin Džorđinjo, otprilike. Ziko. I ja ništa, uđem lagano onako kod njega. Tad je bila komentarsku kutiju, i ja ga onako samo, moraš da nađeš način kako ću da mu kažeš. Znate, malo došlo je kod neke zabune i
Šveđani su žuti, a Brazilci su zeleni. Dobro si mi rekao, dobro si mi rekao, vidim da me nešto ono zeza tu i tako dalje i tako dalje, i onda ništa, mrtav hladan se uključi i kaže: poštovani gledalci, upravo sam dobio frapantan podatak, i krene. Posle, ne znam, 30 godina iskustva i tako dalje i tako dalje. Ali stvarno su oni krivi, nije Vladanko krivi. Ali, to je, mislim, znaš, da nije bilo, možda ni još uvijek ni imena na dresovima, znaš. Nisu bili personalizovani brojevi, dresovi i tako dalje. Ono, ali to je neka mala anegdota vezana za njih. Koje su vaše najveće greške? Evo, pa evo, prvo Viško. Evo. Kako hoćeš? Ako je pamti, dobro, svaki dan. Znaš koja je bila dobra? E to, da je smešno, da je tebi smešno. Jeste, jeste. To bi mogli da ti pustim na telefonu. Ajde, evo, naći ćemo... Sad ćemo da povežemo, kucamo. Ajde za to, pa ne, ali bolje onda da pustimo ovako mikrofon, znaš. Aha, aha. Da se čuje. A za to vreme može Gojko da kaže svoju. Pa ne, znaš šta, ja svaki dan pravim otprilike, i pitanje je koliko sam ih ja svestan, koliko ih nisam svestan. Mogu ti pričam, recimo, sećaš se da su TV novosti nekad imale onu rubriku Mr. Lapsus. Ja sam 99. godine bio Mr. Lapsus, a Suzana Mančić je bila Miss Lapsus. Idealan par. Idealan par. I tada su ti navodili, oni gledalci, čitalci TV novosti su ti navodili šta si sve rekao. I Mr. Lapsus nije isto što i lapsus godine, to možeš da lupiš jednu stvar i da uđeš u konkurenciju, a ovo moraš, znači, kontinuirano da radiš, znači da si non stop u lupetanju. I naši su mi 3-4 neka lapsusa. Sećam se da je bilo golman, tad su uveli ono pravilo da golman, da ne smeš vratiš loptu golmanu, da. Svoj igrač, ono, ovaj da ne smeš hutiti loptu u ruke. I onda sam ja rekao da golman Roa nije smeo da uhvati loptu rukom, pa je uhvatio nogom. Onda ne znam šta je još bilo, otprilike da će Van Gaal da ubaci celu klupu u igru i tako. Dobro, to je sve. To su neke stvari koje su mi ostale zabeležene, u smislu da sam dobio i priznanje za to lupetaranje. A ovako, da me pitaš, pa sad znam, mislim... A u stvari u ovo moderno doba, Gojko... Imaš svašta. Klinci i svi u stvari koji vole sport, najviše love greške političara i sportskih komentatora. Pa i tada su se lovile greške sportskih komentatora. Sportski komentator, za razliku od drugih novinara, sportski komentator priča uživo. I ti i ja sada sedimo u ovom studiju pa će napravimo... Već smo ih napravili, vrlo. Da, već smo ih napravili, ali... sedimo u nekom neobaveznom razgovoru u kafani, u kafiću, i da pričamo bilo koje teme, napravit ćemo 5, 6, 7, 8, 10 grešaka. E, to je tako. A je li tačan onaj lapsus, da je lapsus, ako je bio, da je onaj starevski komentator rekao gol, gol, Musemić? E, to je gol ko zna, to je gol ko zna dobro priču. Imaš više starevskih komentatora, radio, bili su Mirko Kamenjašić i Jovo Jovanović, ima to, ali ima i... Pa se ne psuje ovde, ne smete se. Ne psuje se. Bilo je... Bukal, za malo da... Bukal, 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 ima loptu, bukal, sjedi mali PM, 1-0 za Željezničar. Ali to je... Ovo je klinac ustao. Da, u Rusiji ne može da vidi i tako da. Nisi našao ovo. Nisam, ali mogu da ispričam. A to što si ti rekao, to nije sarajevski komentator, to je rekao, verovali ili ne, prvi urednik sportske redakcije Radio Televizije Beograd, koji se zvao Milan Kovačević, ako ga se sećaš, koji vodio emisiju Karavan. Karavan, legendarno. E, to je on rekao. Jer je on radio i kao sportski... Da. Musemić, šansa, gol, i... Da. Da. A ovo je za Musemić, ovo je bilo nešto drugo, ali su to sad sve urbane legende... Da. Ima ih mnogo. Ima ih mnogo i prepisuje se. Ja sam sticajem okolnosti i imao sam sreću, jer sam radio i dugo na RTS-u i imao sam priliku da ulazim u arhive i televizije i Radio Beograda, i neke stvari sam tako nalazio, da je to zaista spektakl, ali možemo kasnije. Ja sam radio, to je bio meč u Majamiju i bilo nešto kasno, recimo 1:30. Igrao ti Psarević protiv nekoga. I sad, znaš, ja sad posle ne znam koliko hiljadu mečeva teniskih, ja kad komentarišem, znaš, ja nemam, znaš, kako sad s tobom, znaš, nemam više nikakav, tako je. Kao što kaže u nacionalnom klasi, ono, u Floydu, znaš, treba da, kao ti i ja sad, potpuno normalno. Za nacionalnom klasi isto ima priča. I
sad dolaze meni poruka od Ozma, kolege. U stvari ne. U kadru je čerkica od Janka, Emily, koja se igra sa nekom lutkicom, znaš. I ja kažem, evo, Emily je našla svoju zanimaciju. I, okej. Okay. I dolazi mi poruka od Ozma i kaže, jeli, brate, a si ti upravo rekao da je Emily našla zebanciju? Ja kažem, nisam rekao 100%, nema šanse za animaciju, sam rekao, nema bo. I on mi pošalje ovaj klip koji se ne mogu nađem, ja sam ladno rekao za jebanci umjesto za animaciju. I to je otišlo tako u programu sred noći, znaš. Je li ima na YouTube-u? Nema na YouTube-u, ali mogu, možda će završimo. nije to ti je završeno. Samo kratko, nacionalna klasa. Počinje film. Klinci igraju fudbal na ulici. Tako, Dositejevoj ulici. Dositejeva na Dorćolu. Da. Igrao sam. Pa da, pa imam Milenka drugara koji kaže, pa ti na tome treba da gradiš karijeru. Kako komentarisanje u narstvu? Kaže, igrao si u nacionalnoj klasi, si igrao. Jebe. U kultnom filmu. Da. Ja sam bio isto, moduše, ne kao klinac, nego kao već formirana osoba. Jedno me nisu ni pitali, bio sam u filmu Lazar iz Tovsk, Belo delo. Dobro, u vozu, a? U vozu, sluša se finale svjetskog prvenstva Brazil-Francuska. I čuje se tvoj glas. Da, a drugi put sam bio angažovan i na špici filmu potpisan kao uloga, jel, komentator. Srdan Golubović, apsolutnih 100. Da. I moment kada... Vuk Osić. Da, ja sam čitao tekst kao komentator, dobio sam tekst i čitao sam... kada ovaj puca i tako dalje, da. A Brazil Francuska je bilo 0-3? 3-0 za Francusku? 3-0 za Francusku. Samo proveram sam sebe, da li sam prelupo. 98. 98. Dobro je. Ono što ćemo sad pomenuti, a opet ćemo i u drugom podcastu, pošto će biti dva podcasta, otvorili ste školu. Čega školu? To sam čuo od Gojka, Viško. Da, to je zapravo kurs za sportske komentatore. I zove se SPOK. Jeste pioniri? Jesmo. Jesmo zato što, znaš, nikada nas niko nije učio kako i šta treba. Tako mi je, klincima koji dolaze damo to neposredno iskustvo šta treba raditi u trenucima kada, zapravo u svakim mogućim situacijama. Damo im pripremu šta ih čeka i u sklopu školice su organizovana i dva dolaska na sport klub gde dobiju utakmicu i komentarišu utakmicu. A Viško, koliko deca treba imaju godina da bi upisala vaš kurs? Oni nisu baš deca. Mislim, 12. Bilo je školaraca, bilo ih je četvrta godina, možda dvojica. Ja mislim, ne više. A najstariji nam je imao, pa i bio ovaj momak iz Drvara, on ima 40 i nešto, da. Ali uglavnom su tako, momci od po 20-ak i nešto godina. Ima ljudi koji dođu sa završenim fakultetima, koji trenutno studiraju. Da, bukvalno lepeza, sve moguće. I već smo, evo, jedno... Kod vas je bila slučajnost u životu da ste se bavili, da ste postali sportski komentatori ili nema slučajnosti? Pa vidi, sad, ajde ukratko samo, ja sam počeo u sportskom žurnalu, i pisao sam tri godine sam pisao, i onda se Miklja me zvao na treći kanal, pošto se otvorio u jednom mjestu sportskoj redakciji, ja rekao, važi zato što mi je bilo preko puta kući. A to bukvalno, jer sam tada radio kao teniski trener uporedo, i nisam, to je bilo 95. Znači, nisam, raspadao sam se. I nisam mogao više i onda sam odlučio ne mogu više tenis, idem samo na televiziju i eto, ono, prosto, sportska redakcija prvo kao novinar i onda mic po mic, da, tako je. Dok od Gojka je bilo još logičnije, vjerojatno. Pa ja sam bio u sportu, za razliku od Viška koji je bio u žurnalu, ja sam bio u sportu malo ranije. Gde je bio Ciga? Ciga u sportu. Ciga u sportu, da. Znači, bio sam u sportu pre jednu godinu, godinu i po dana i onda se, evo, na današnji dan, danas je 15. ili tako, jul, na današnji dan, pre 29 godina, sam došao u RTS kao ispomoć za olimpijski igru u Barceloni i od tada je ostalo. Prenosio si klupe i... Jeste, a imao sam... I sad je stvarno prenosio. Imao sam godinu i po dana iskustva pre toga, rada u sportu, u listu sport, i eto, znači, to je nekih 30 godina, otprilike to traje. Ispomoć u smislu...
tražili su... Jasno, kao asistent. Nije čak bio ni novinarski klasičan posao, potrebni su bile i mladi ljudi koji se kao, eto, razumiju u sport da rade shot liste. I sad ti dođeš ujutru... I ispišeš. U 8 ujutru zapadne ti gimnastika, zapadne ti plivanje, zapadne ti nešto od onih kvalifikacija i pišeš šta je bitno sa po time kodu, to je ono vreme koje ide na traci koje se koristi za snimanje svakog događaja tada i da bi kolege koje kasnije to montiraju, skraćuju i tako dalje, iskoristile i tako dalje. Ja sam tu posle 2 dana ono, već su ljudi dolazili da me došao Dragan Nikitović. Jer Nikita je bio duhovit, mislim, kozer, a? Onako, i moj kasniji prijatelj, nažalost, pokojni Duško Koreć, koji je dolazio ovako, i ja sad to napišem, ne znam nikog, onako, potpuno uplašen. Gledao sam ih na televiziji, to su za tebe, znaš, koje to trenutak u mom životu, kad ti ulaziš u sportsku redakciju i stojiš ovako, ne znaš, gde smeš da sedneš, gde ne smeš da sedneš. Pa tako i sad vas gledaju. Zalazi kod ovih klinaca danas, i naši kolega koji je ono kao... Isti baš ono i... Da, isti ono... Ima svega, ima i oni koji postoje, ali prosto ta nova generacija je... Malo se šalim, ali u suštini vrlo mi je imponovalo i bio sam vrlo onako prestrašen kad sam ih vidio sve na okupu. To je bio neki sastanak recimo 10 dana pre olimpijskih igara i ti sada ono kao... Gledaš ljude, znaš ono... Bogovi. Međutim, vrlo brzo sam ušao u sistem i vrlo brzo su me prihvatili i eto, ostao sam, mislim... Znači, u vašoj školici premenjujete svo iskustvo prethodnih godina, a ograničenje za godine ne postoji. Ne postoji. Može dođi i dete od 9 godina? Pa ne. Mislim, imali smo, mislim, pišu mi stalno klinci, kao ja bi da dođem, ne znam, imam 12 godina i onda im kažemo polako, ima vremena za tebe, znaš, kreni. Sabar klinci u današnje vreme mogu da se lepo kale. Znaš, imaš te društvene mreže, možeš da pišeš, da... na mnoge načine da se oblikuješ, da dođeš na kraju do ovoga, ali vidiš to komentarisanje, to je ono što ljude najviše privlači, ne novinarstvo koliko baš komentarisanje, to je i mi smo puni da zaista... Evo, pomenuli smo Cigu, moramo kažemo, to Ciga nije iz Vica, nego čovjek je... Da, Jovan Ciga Sekulić, naš prijatelj. Da, Jovan Sekulić, legendarni komentator, pardon, legendarni novinar, gde i čerka nastavila, ali čerka se već bavi, Marina se bavi tako više... Pa Marina, novinarka, mislim, Marina je TV lica, tako da kažemo, vodi emisije, studija, vodi vesti, samo što nas je napustila. Znam, da otišla na konkurenciju. Par meseci otišla na konkurenciju, a samo da kažem da je iz naše školice je na sport klubu sada već jedno njih petorica, koji su kod nas došli i prošli, ima ih čak i na REN. Ima čak i u nekim portalima dosta njih koji se ne bave komentarisanjima, ali pišu to već ono... E, sad imam pitanje, pošto ja sam fudbalski fanatik, imam obe kablovske, zbog Arene i zbog Sport kluba, moram. Bundesliga je došla na Sport klub. Će doći i Smiljan Banjac ili ćete morati vidjeti da savladate nemački igrač? Ja bih jako volao da Smiljan dođe, ja obožavam, Baki je moj veliki prijatelj i Baki je moj čak i cimer na svetskom prvenstvu u Nemačkoj, smo 30 dana delili sobu i obožavam ga, ali znaš kako, to je stvar za menadžment. I ko će prenositi Bundesligu? Pa isto ekipa. Mislim, mi smo radili Bundesligu, Višku, ja smo radili Bundesligu pre 30 godina i treći kanal je radio, RTS je radio. Pa Sport klub je, kad je otvoren, je radio Bundesligu. Tako je, Bundesliga je bila na Sport klubu prve 3 godine Sport kluba. Nije naš drug Baki pionir, mada bi, naravno, mi, što kaže Viško, uvijek voli da vidimo Baki je naš drugar i pozdravljamo ga ovom priliku. Evo, Smiljane, čuješ. A slušajte ovo pitanje, šta će sada prenosi Eurosport? Mislim, ako znate. Pa šta je do sada? Da, ali nemaju više futbala. Pa nemaju. Pa oni, ako se sećaš... Francuzi imaju više. Nisu... Ne. Ništa nemaju futbala više. Francuzi su na Areni.
Na Reni, da. Nije Eurosport bio, osim tog sada slučaja sa Bundesligom, kada je Bundesliga u Nemačkoj izgubila, kada se Sat.1, koji je bio jedan deo tog konglomerata koji je držao prava na Bundesligu, raspao, odnosno bankrotirao, oni su tražili načina kako da se finansijski izvuku, cijela Bundesliga bila u krizi, i došao je Eurosport na globalnom nivou svetskom kao spasilac, i tada je Eurosport uzeo Bundesligu, i naravno da je ovdašnji Eurosport kao ekspozitura tog glavnog Eurosporta reagovao i uvjedniče, ako se sećaš, ako pratiš dugo, znaš da Eurosport nije baš nešto televizija koja se odlikuje fudbalskim. Ne, pa ne baš, da. Znaš kako, sve te televizije zapravo oblikuju program prema potrebama tržišta. Tako da je sport klub naravno kupovao kontent koji zadovoljava obično gledalce, dakle moraš da imaš mnogo fudbala, košarke, tenisa i tako dalje. Eurosport ne funkcioniše tako. Eurosport postoji britanski i internacionalni. Da. I mi ovo što gledamo ovde, to je internacionalni koji gleda cijela Evropa. A tu imaš toliko biciklizma, tu imaš toliko snukera, tu imaš toliko skijaških disciplina i tako dalje, pošto su to sportovi koji su popularni širom Evrope. Tako da ne pravi naša beogradska ekspeditura, ne pravi program za naš, nego šta dobio, dobio. A jesi ti, Viško, urednik na sport klubu? Nemo mi urednik. Ne postoji, bukvalno ne postoji. Mi smo stare kajle na sportu. Da, to ti ono, ko vojsci. Da, ko vojsci. Džombe. Pa to je najbolja uloga. Da, apsolutno da. Ti imaš u stvari titulu, ti znaš da imaš titulu, a ne moraš nikom da. Da, mirni smo potpuno. Malo ćemo skrenuti na pop kulturu, jer ja sam obožavatelj kao i Gojko Andrijašević, za tebe ne bojiš, ne znam, imaš tu majicu kao Deadpool. Ne mogu da ocenim. Ali strip, ne film, nego strip. Da, ne znam da li to zbog dece nosiš ili... Ne zbog sebe. Ja imam 15 godina u glavi, tako da... Da, jel skupljaš stripove ili... Nekad jesam, ono, Luno Magnus strip i sve ostalo, Black Stena mi je bio omiljeni. Tex Willer. Tex Willera se volio isto. Nije mi bio onaj prvoj kategoriji, Komandant Mark. Tako je, obavezno. Meni Komandant Mark bio Black Stena, on se malo kasnije pojavila, Komandant Mark mi bio Black Stena i Zagore. Zagor, smo zaboravili. A voleo sam i ono, znaš, kad završi Komandant Mark, koji je imao 66 stranica, ako se sećaš, nakon toga ide Tajanstveni Alan. I Mr. Noah sam volao. Alan Ford? Kako ne, to je druga kategorija. Do 60. broja, 70. bilo dobro, a posle malo crtež je oslabio. Jest, kad im je umro neki od... Max ili Bunker, da. Tako je. I onaj Nenad Brixi. Nenad Brixi je kasnije umro, ali oni su sad radili... Rizdanje. Jedno vreme izlazio Alan Ford neki pokušaj nastavka sa, ne znam, nekakvim ovdašnjim prevodom, što nema veze s mozgom, znači to nije to, međutim onda su uradili reprinte svih starih izdanja, i čak i mislim da ima i na internetu sada, da je neko postao, ima, malte ne može se nađe sve, ali sa tim originalnim prevodom Brixijem. Ali uvijek je najbolje kad držiš strip u ruci. Ja sam ta generacija, meni nekako knjiga, strip su mi za listanje. Moram pitan Gojka, pošto smo pomenuli i muziku, ja sakupljam i dalje diskove, a ti vjerojatno skidaš flake ili šta? Pa ja sada skidam, imam ja diskova dosta, a skidam se sa interneta, flake ne skidam, ali ja sam čak imao sad, kako bih ti to... Kolekciju. Kolekciju koja je bila na različitim formatima. Aha, i disco, i USB. Ja još uvijek imam nekakvih silnih ploča. E, kad budeš teo da baciš... Da, ali sam... Imao sam jedno... Sad se ponovo prodaje ploča. Imao sam jedno... To je traumatično iskustvo iz mog detinjstva, odnosno rane mladosti. Ti se sjećaš kluba diskofila u bioskopu Drina. Kako ne išao sam? Ja sam išao i jedne godine sam, a pošto sam imao do mnogo ploča... Ja, nešto si menjao što nisi trebao? Ne, nisam menjao, sam otišao da prodam sve ploče da bi išao i da zbog jedne devojčice na more koja je otišla, i onda sam zatekao tamo sa drugim i tako. Kako priča? A prodao sam 200 ploča za dve nedelje. I znate koji je drugi na nedeljom je radio klub iskupila od 8 do 12. Kako se zove da je nađemo sada? Ne znam. Ako slušaš devojku od Gojka bivša. Ne, ona zna to, ali mislim da živi negde, mislim više nije devojka, ali živi negde u Australiji ili koliko ja znam. Kučko jedna australijska. Ali, elem, ostalo je još ploča bilo, i sada kažem ti, imam
neke su mi baš drage i ne bih ih prodavao. Ni za jednu devojku. Ni za devojku, ni za dečka, ni za koga, naravno. Ali, suština je da su ti formati, ovi današnji, novi, nekako mi nije, meni i dalje gramofonska ploča nekako daje najbolji zvuk. Ima toplinu, ono. Ima. To da, nije digitalno, nego... Ti sad imaš sina, koliko ima godina? 17. On verovatno to ne konzumira, ploče, diskove. Ne, pa kako su novi već. Samo YouTube-ovi i to. Pa znaš, ono čuveno, ono kad pokažeš ono običnu olovku i kasetu, kao spojite te dve stvari, znaš, klinici se ne razume čemu što se. Ne znam jedno drugo što znači, to je haos. Da, nova doba. A kod tebe verovatno u kući nije ostalo ništa ploče i diskova? Imam neke ploče i dalje, imam kasete. Imam kasete jer ja sam ovaj Draktor 202, petak večer od 8 do ponoći, kad puštaju po 3 pesme, i onda čekaš i snimiš, čekaš ono, recneš i onda ti upadne reklama i onda tu prestaneš da snimaš i onda kada čuješ tu pesmu negde drugde, gde ide nakon tvog snimka, ti prvi put čuješ u stvari to, a ta sreća kad snimiš tu pesmu koju hoćeš i sad imaš i možeš da je slušaš koliko hoćeš, pa to je ja sećam, bio su oni kasetofoni, što nisu bili kao radio, nego samo kasetofoni sa... Da samo da snimaš rec. Tako je. Ono, i rec da snimaš. I bio neki, mislim da se firma zvala ITT Schaub Lorenz. Nemačka neka, nije vidno. I to je bio ono baš onaj kao... Ako je Nemačka, ona je dobra, sigurno. Jeste. I mi smo bili, ne znam, to je možda neka 81. godina... Uroš Bogdanović, naš kolega, evo ovdje prisutan, se rodio. Da, i na moru bili smo negdje tamo u Vodice, okolina Šibenika, i ti se sećaš, Blažo, vjerojatno si ti viško sećaš da su tada, tih 80. godina, svi ovi današnji, tadašnji i danas, današnji kultni svirali tamo slovenski bendovi, imali tezge po moru. Da. I onda su išli ono svako manje mesto, ti zvano film, pa, i doli. I film i doli, da, i svi su dolazili, ceo taj novi talas. Makarska rivijera. Da, osvuda, ovo tamo krenu, ono i od Crne Gore do Pule i tako dalje. Baške vode, tu su. Baške polje, Promajna. I mi odemo na koncert Azre na stadionu Šibenika, onaj stadion Šibenika, Šubićevac i tako dalje, i odemo, i ja naravno ponesem kasetofon. I snimeš koncert. I snimim koncert. I to sad možda prodaš brzo. Nosili smo ga na 202. Znači bio onaj ventilator, Zoran Modli i tako dalje, i te neke emisije, i mi smo im dali. Nije baš ceo bio tehnički ispravan za standarde i tadašnje standarde radija, ali su iskoristili, ne znam, par nekih pesama i puštili, znači naravno da je to naravno Johnny znao tada, vjerojatno. Pa sad su ovisni Johnnyvi snimci na YouTube-u su taj kvalitet. Da, uglavnom. Tako vidu, da. Evo, ja ću nešto kažem Višku i Urošu Bogdanoviću ovde, koji su tu. Gojko, meni i Azra uživo jedno najdraži stvari u životu koju sam čuo. Slažeš? Neka energija koja je čudesna. Više puta sam gledao Azra uživo, naravno, to je ono... Nestvarno. Neuporedivo mi je čak i sa pločama, svi znamo... Da. Mislim, sa ovim... To je neka Johnnyjeva, pazi, on, ajde, sad... On je izvlači iz ove dvojice Borisa Lenera i Mišo Hrnjak. Da. Maksimum. Da, ali sam Johnny ne zna da peva, ne zna da svira. Pa to je sad... Pa ne, mislim, nije virtuoz, to hoću da kažem, znaš, ali ostalo, ma idi, baš nešto skoro ovaj pričamo, dakle, svaki, sad sam te opisim, svaki Azrin, a svaka strofa Azrine ima više vrednosti nego ceo IDJ sada kad skupiš zajedno, u vrednosti tog jednog njegovog stiha je, znaš. Da, tako je. Nevrlo. Nema, interesantno je da više nema takvih poeta kao što je Johnny. Cela rokero, cela mlada je sjajna, pošto ja pokušavam, evo, vjerojatno kao Uroš, da ponešto ispratim, ali kao da je to vreme Titovog socijalizma dalo te nevjerovatne pojave kao što su Bora, Arsen, Brega, Johnny, pa ja i mislim, nema kraja spisku. Ja mislim da se neke Bajaga. Drugačije stvari radile, da se drugačije stvari... Ti se sjećaš, ja juče sam, ili prekoče pominjao, ne znam, u nekom razgovoru, sjećaš se, apropo ovih današnjih pesama i šta sve možeš da čuješ i tako dalje, nekada je bila ona komisija za šunt i kič, tako je. Kič, i ti si mogao da kupiš ploču koja je bila skuplja 3-4 puta od obične, ako je komisija ta famozna, u kojoj su sedeli neke deke, neki komunisti, neki ono prvoborci i tako dalje, ako su oni ocenili da je neka pesma šunt, bez obzira da je rock, pop, zabavna, narodna, onda ti bude skuplja. Ploču, imaš žig, ova ploča je šund, ali ti kupiš dobro. Neverovatan broj hitova
današnjih je imao tu etiketu, čak i Pera Luković, koji je pisao čuvene one recenzije singlova u Jukeboxu, pominjao, i sad ne bih ja to, ne bih se toga ni setio, nego neko na internetu izbacuju Perine te recenzije na nekom sajtu, ono, kritike i tako dalje, i došao sam dotle da je, pominjamo Johnny, lijepe žene prolaze kroz grad. Imao etiketu. Je imao tu etiketu. Pa kao zbog teksta, vjerovatno. Da, da. Ali mnogo, čak i nekih narodnih pesama. Ona bi išćela da je grizim list. Da, da. Ali u suštini, to nije, za današnje vreme, ja bih to vratio. Samo pitanje... Opet, ništa ne bi prošlo. Ne bi prošlo, da. Ali pitanje ko bi... Kako komisiji, bi prošlo, fafala si pa, mi ti. Da, da. Mnogi televizije sa nacionalnom frekvencijom ne bi prošle. Naravno. Da ih ne nabrajamo. Barem zato, dve. Zato ti kažem, ja Johnny-u, ako smem da kažem, hrabro, zameram što u Holandiji tamo igra fudbal i prevodi Homera, jer mislim da bi ovde i tekako mogao da bude lek. Da, ali da leči ljude, razumeš? Mislim da je ovo doba interneta i ovih novih komunikacija bi njega čak uništilo. Kao što ga uništavaju na ovim besmislenim društvenim mrežama. Da li možeš da zamisliš povratnički koncert Azra? Ne. Ne, jađu sam sa nekim. Marakana? Kako Marakana? Pa to bi bilo milion ljudi. Ono. Da, da. Bukvalno. Zato ti kažem... Jes, milion, sad razmišljam. Ne. Dva! Naši gosti Gojko Andrijašević i Nebojša Višković Sport klub, i bit će i u sledećem podcastu. Ovdje pravimo malu pauzu do sledećeg petka. Jel imate snage dođete do sledećeg petka? Naravno. Maskum podcast predstavlja Blažotres.